A tu dole nam isto jedan rudnik i ići ćemo prvo da iskopamo ovo sve. He, da vidim baš koliko, ho, jao, brate, kako ovo dobro kad imaš dijamantne stvari, znači, shit, obavezno morat ćemo opet idemo u rudnik kad tad. Imam ja, baklice imam, da vi vidite šta ja sve ovdje radim, imamo lopatu, nemamo, treba će nam neka lopata, napravit ćemo. Ićemo poslije do dole, samo ja ovdje iskopam, idemo poslije do dole. Mislim ja da napravim ovaj ubrzan klip ovdje kako iskopamo cijelo brdo, ali neću da napravim. Znate što, ja sam planirao stvarno da napravim 1000, 2000, 3000 parta Minecraft, i ono da bude najviše na Balkanu. I ako ja to onda uvijek pravim katove i ubrzano, onda neću nikada stići do mojih 2000, 3000 partova. Znam sad da nisam vam ubacio davno, mislim, sad je trenutno part 37 na redu, danas je koji datum 12.9. i trenutno je part 20, nije 37, a morao biti ono na 50 već, zato što nisam ubacio par dana i nisam imao priliku nikako da vam ubacim i ono, šta ćeš, ništa, mi moramo znači, ići ćemo prvo gore da vidimo kako možemo da iscepamo ovo dalje. Ok, ovdje su mi stepenice, ovaj merdevine. I da iscepamo do zgo... Ili ček, hajmo prvo da skupimo ovaj, da napravimo lopatu. Mislim, dijamantska lopata nije baš toliko potrebna. Ali, čekaj, da se ja skontam ovdje, da se ja skontam ovdje. Napravit ćemo ovako, ovo nam sekira, ovo je nam mač, ovo ćemo staviti ovdje. Ovo je zemlja. Da, vi znate, ja volim ono, e, imamo jednu lopatu, okej, cool, ovo je kramp od željeza nam ne treba, ovo je lavica, nek nam ostane tu, baklje imamo, okej, šta pići mi trebaju, imam jedan štapić, napravit ćemo još više, da bih ja imali za baklje, i da napravimo, jel imamo ugalja negdje, ja prijatelj, ja odavno nisam igrao, tako da ni ne znam gdje mi je ugalj, gdje mi je sve ono, ali vidjet ćemo, mora biti negdje tu. Pa da, evo ga, ugalj, okej, 11 komada, pa da uzet ću ceo stak, napravit ću onda malo više baklice. Okej, baklje imam i ovdje, ali ja napravit ću još par komada i da uzmemo, da napravimo lopate smo rekli. Okej, ovako, nažalost lopata ne može odavde da se napravi, trebamo nam ovaj crafting stone. Ne vez, okej, ovo je peć. A, ništa ovako. I da uzmemo, da napravimo ovaj od drveta, od kamena. Pa da, od kamena možemo napraviti. Imamo jednu željeznu rudu, ali... ništa, hajde, ne vez, napravit ćemo ovako lopate, da nam imamo... 2-3 lopate. I sad, dragi prijatelji, da iscepamo malo mi ovo brdo. Koliko toko, treba će nam... Ovdje ću napraviti mehanizirana vrata. Vidio sam kako se napravi na ovim tutorialima. I taman ovdje će stati. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, napravit ću ja to nekako. Ovo mi možemo da zatvorim, zašto ovo bez veze tako otvoreno, ali sad je problem, ako zatvorim, ovo vidite kako ružno izgleda, a da, mi ovako nakon ćemo napraviti ovdje malo drugačiji pod. Pa ono, e, oprostite, jel, stvarno nisam igrao 3 mjeseca, nisam imao priliku da igram i ono sad ako ide malo sporije, a iskreno da kažem, prijatelj, ja stvarno nigde se ne žurim sa Minecraftom, jel. Ono, bit će dosta, dosta, dosta epizode, dragi prijatelji, stvarno, mnogo epizode ima da bude. I, shit, ovdje ne mogu, ok, mogu ovako. Bit će stvarno dosta epizode od ovog Minecrafta, i, tako da, ne znam, stvarno nigde. Ok, ovdje ćemo jednu, ovdje nam treba lopata, lopata mi na četvorci. I tako, da mi iskopamo sada više ovo brdo i barem 2-3 parta da kopamo ovdje i onda da idemo dolu u rudniku, da uključimo malo x-ray, da tražimo dijamante, da pravimo oklop, da pravimo sve što nam treba od dijamanata, da skupimo barem 2-3 staka dijamanata. I posle moramo, moramo da uključimo barem malo ovaj survival mod.
Da se borimo, jel onda kad sam oklopljen i to sve, znači ovo je negde tu part 90 ili tako nešto, nisam ja siguran. Ali trebao sam svaki dan da ubacim Minecraft, a nisam nažalost uspeo, jel ono sam napravio neku glupu nagradnu igru i ono, trebao sam da preradim, ali nisam imao vremena da preradim i ovako to onak ostalo i šta ćeš. Okej. Okay. Ništa, e sad ovde mi da nastavimo. Hajoj, kako to brzo ide, dragi prijatelji, znači, wow. Ali ipak ono, treba nam dosta dijamanta. Ja sam imao, pa šta znam, da sam imao pola staka ili tako nešto, pa sam sve izgubio, pao sam u lavu koliko sam bio budala. Jano, šta ćeš. Ali ipak ćemo mi iskopati, jao. Čekaj samo da se uporabi ovo opet. Ipak ćemo mi iskopati do, celo ono brdo do tamo dole ćemo kopati. Ovako nako nama bi trebao kamen, odakle bi ja našao taj kamen. I da li ćemo mi sada kopati 110 parta samo kamen, znači od jednog mesta do drugog mesta. Da li ćemo mi da iskopamo celo brdo, znači isto je. Isto je, dragi prijatelji. Tako da ostaje ćemo tako, ovo brdo kopat ćemo, ostaje ćemo tako kako je. Mislim, ostane će tako kako je. Dalje ćemo kopati. Samo da ja ne padnem ovde. Uzet ćemo ovaj džavo da poklopimo ovo. Zatvorimo. I ovo nam opet neka rupica tamo. Ja sam to sve zabeležio da znam gde mi je rupa neka ili rudnik ili šta ti ja znam. Pećina i to sve. Tako da znam šta sve imamo ovde. Okej. Okay. Ovde gore, e da, ovo je najteži posao, mislim ovo, kada u gore moraš kopati. Evo, prosto ako ste ovo čuli. A, žurka kro. Evo me. A, dobro, ako se pitate ko je taj lik, on mi pravi sličice. Zna, dečko, okolo Photoshopa i pravi mi sličice, pošto ja... I ne znam kako se to radi, a i nemam vremena. Tako mi on to pravi. Imamo ugovor za 2 godine. I tako. Biznis, biznis je takav. Okej, dragi prijatelji, ajmo mi da nastavimo ovo. Ovo je sada mnogo naporno, znam, za vas, verovatno ono kada gledate u gore ono, ili sa strane kako već gledate, mnogo je zajebano, znam. Tako da ćemo to ostaviti za posle kada se dižemo gore nekako. Da, možemo mi gore se dići bez problema, nego daj mi ovaj kamen, treba će mi da barem napunim čest sa kamenje. Pa da. Da li da idem ja još tamo, da li da ne idem, izgleda moram da idem, ja uopšte nisam izmerio koliko daleko, pa da, pa moram prvo da izmerim, ali barem sam ovo izmerio, znači do ovde moramo da kopamo, ovo posle ćemo zatvoriti sve, i znači do ovde, znači to je sve u redu tako, okej, ništa, šta je ovde, e da, to mi je prečica, ako moram slučajno dole, ništa, idemo mi gore, i... Da kopamo od gore na dole malo. Ajde vi koliko, ajde da završim i ovde. Vidite koliko ovo naporno ima da bude. Znači, ja verujem da ovo još niko nije uradio, da iskopa celo brdo. Ali problem je da bi bilo brdo barem dole. I ono, barem nađeš dijamante i to sve. E, znate šta sam se pitao? Kako će biti kada ćemo kopati, e, ajde, hoćemo malo da uključimo ovaj, kako se zove ovaj, survival mod, mislim nije survival mod, nego na lagano da igramo, kao malo dete, na lagano da igram. Ovaj, malo zezam se kao malo dete, mislim, ono, malo dete je bolje nego ja u Minecraftu, verovatno, tako da, okej, ništa, kako ću sad izaći, da moram ovako. Aha. Okej. Vidim. E, tako. Trebam da zatvorim one rupe. Ja tamo sam ustao, prijatelji, ono... jedva vidim na oči ili gledam na oči. Pa ono.
Okej, okay. Sad da li ću ja još tamo kopati, verovatno hoću, ali prvo ovo da mi uradimo ovde, da mi nameštamo ovde. Sada ne znam, nisam ni sigurno da li ću odmah iz brda napravim ovih spratova ili da ih napravim posle posebno ekstra, ono. I nisam još skontao kako ću ovo napraviti, uglavnom mi moramo da iskopamo ovo brdo. Pa, šta god da bude posle, to ćemo vidjeti zajedno. Ali, imamo ovih dimanskih krampova i mnogo dugo držu i to da iskoristimo prvo, pa posle da pićemo dalje. Javno, ja sam malo razbolio, dobio malo tiču gripu i to. I šta ćeš? Možda i svinjska gripa, nisam još bio kod doktora. Okej, nema veze. Šta god da je, nek sam ja živ i zdrav, a i vi prijatelji. To je bilo namjerno, samo da znate, ovo je bilo namjerno. Nego, morat ću da kopam ovo dalje, prijatelji, morat ću da kopam ovo dalje, unutra. A ja sam počeo ovdje dole da merim. Ovdje dole, znači, 50 nam treba. Hajde baš da pogledam koliko mi imamo odavde. A, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, okej, okay, zato mi je baklja ovdje, 15, na svaki peta stavim baklju. Okej, okay, ništa, moramo mi dalje da kopamo unutra, nama treba još ovdje 10 da bude u napred i ono, toliki je veliki ovaj dvorac, ništa, hajmo. Ja sam mislio ovdje da pravim odmah te sobice, ali to ćemo poslije dodatno napraviti, jel? Uopšte ne znam kako ću ispasti ovaj dvorac. Tako da, samo pići. E, znate vi da sa zlatnim krampom puno brže ide cepanje drve, ovaj, kamena nego sa dijamantskim krampom. Ali zato zlatni kramp ne traje toliko kao dijamantski. I to sam provalio, vjerojatno ste vi to već provalili. Tako prijatelji, cepaj, cepaj do mile volje, ovdje imamo sad 25 parta samo da cepamo. Samo da ja napravim ovaj red do tamo kako nam treba. Znači, rekli smo 15, ok. Imamo 16, 17, 18, 19. E, samo još jedan red i onda tu je 20. I onda nam treba još 5. Ok, cool. Cool, cool, cool. E, verovatno, vi ne vidite opet ovdje što ja radim. A dobro, koji hoće da vidi kako ja cepam celo brdo. Ništa, ne brinite, uspećemo mi to kad tad. A dobro, prije ili kasnije, ovak nako bi morali to da uradimo. I ono, e, sada trenutno imam koliko? 260 subscribera. Subscribera i nikad se ja toga nisam nadao. Ali samo šteta što subscriberi ni ne gledaju sve. Znači, subscribeju se i ono, ne gleda niko ništa. I ja bih vas molio, prijatelji, ono, ako ne gledate, ono, da se disubscribeujete. Mislim, ono, nije ništa protiv vas, nije ništa, ono, kako da kao uvrede ili nešto. Nego ono, meni je malo glupo, ono, imaš 260 subscribera, a samo 20 gledaju. Pa tako, ako baš ništa ne gledate, ono, ja bih vas znamo da se disubscribeujete. Da ne bude ono, meni ono, ja se uvijek radim, ja jedan subscribe više, više, i onda ko ne gleda ništa. Ja, to je malo što znam, glupo. Za mene. A dobro, mislim ono, šta ćeš. A, ništa, zaboravite ovo što sam rekao. Ok, rekli smo 20, ovdje ide ovo neka baklja. Ok, to je 20. I sada moramo još 5 u napred. E, ono što sam snimao, Rayman, ja sa Dextorijom. Ajoj, prijatelji, koje muke sam ja imao sa Raymanom. Ona igra je toliko zahtevna, meni je muka pošla, počela da bude od te igre i ono, mnogo, mnogo je zajebana igra.
Nije što je teška ili nešto, nego što je toliko zahtjevna. Pa ne možeš ništa uraditi, ništa. E, pa čekaj malo, ako ja već, čekaj malo. Pa ja sam rekao ono, kada kopam 50 tamo, meni nema ni više brda. Pa mi zamo smo prošli kroz ovo brdo. Ajde da vidimo nešto. Imamo ovdje 20, smo rekli. 20. 21. 21. 22. 23. Ok, moramo još dva kopati. E, pa ako sam ja tačno računao, onda ka bi mi trebali još malo, ali sigurno da izlazimo. Ali to ćemo vidjeti posle. Ja, oprostite prijatelji. A, koliko sam rekao sada, nisam zapamtio. I da, dragi prijatelji, neću više da se pozdravim na svaki part, nego ono, pići ću jednu sesiju. I ono, na kraju imam da se pozdravljam. I pravit ću katove 25 minuta i to je to. Ok, 20, 21, 22, 23. 24, još jedan, ili... 20, 21, 22, 23, 24, ok, još jedan. E, sad ćemo mi do ovdje da ovo idemo u dole. I tako onak imam meru kako da iskopam celo brdo. E, baš ovako, ovdje stavimo sada još jedan. Ok, i sada pićemo skroz u dole, dragi prijatelji. I ovo će biti mnogo, mnogo, mnogo zajedan posao. Alon, šta ćeš? Tako barem ćemo skupiti kamen. E, da je to barem pesak, pa... A dobro, treba nam i kamen i pesak. Znači, i kamen i pesak nam treba. A ovo će biti posle zajedno. Hajde, prvo ovo da iskopamo ovako u gore, pošto smo ono već ovde. I, napravit ću još, evo, 10 minuta da kopamo i posle da idemo u rudnik malo da cepamo dijamante.